se zove Mirko, ne Mirko, ja sad treba. Veži to, Bojane! Ošu, sad ne! Počet sam došao kuće. Sam sam pobegao, sam pobegao, sam brzo pobegao. Visoko, visoko, veži, veži na tvoj. Ajde, mota, ajde, tasta. A blato, a blato, pa da, ali motokros se poliraš, vidu. Julija, ne tako i... Pusti nam ovo treo. Vidite ti lopta, lopta ti otišla poplavljena. Niko, niko, neće, pa dobi možda u čizme. Gledaj lopta, stvarno, prođi lopta. Ne, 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 moj da ideš molim te tamo. Kada radiš? Propas. Sad ja ne mogu to toliko da radim, sad to mogu. Znaš kako? Yeah.
Branko Vičine, to tvoje dete. Zadnja je sezonova.